Sad sam vidio, izvini. Zašto si ćutao da si našao u kući Karićev duks koji je čuvala i da si teo da je ostaviš zbog toga? Pa dobro. Kada je to bilo tema ovde, kada ste ušli, čak se niste s Karićem ni pozdravili, ja sećam. Tako ovde, ovde rasprava bila prve... Da, u raspravi bilo sudio. Zašto si ćutao o tome da je odnela i Karićev duks kući? Pa dobro, šta, mislio sam posle to ono, napolju rešilo, pa je prošlo preko toga, možeš misliti. Šta ću sad ja kome da govorim, šta ustane ovdje odjednom da kažem. Nije bilo potrebno da iznosim neke informacije. Nikad mi je bilo najgore, nisam nešto od ovoga govorio. Nisam od ovoga ništa bio ni govorio. Tako da ja uvijek osetim kad je trenutak da nešto kažem. Kaže da je laž to. Ko kaže? Dalila. Ona je rekla da je Duks nađen... Teško ko želi drugog da ponizi da bi sebe uzdigao. Ona je rekla da je Duks bio nađen u garderoberu, u stvari posle je rekla da je Duks bio nađen u garaži. A ti si rekao da si se posađao samo zbog toga, to je laž. To je laž. Niti se posađao, ni ništa, samo smo uzeli Duks i bacili ga. Ne. Ti lažiš, pogotovo da si otišao od kuće. Ja sam rekao Duks se sačuvan, to je to. Otišao je. Do kuhinje je otišao. Okej. Pitanje sledeće, hoćeš odgovoriš ti na ovo pitanje? Ne, ja sam samo rekao da je laž, nema potrebe više ništa da odgovaram. Okej. On najbolje zna. On najbolje zna suštinu svega, ja sam danas na radiju rekla. On vrlo dobro zna, kao što sam ponovila na radiju. Ja njega poznajem u srž, u mali nožni prst. Znači, na nogama prst kako mu izgleda, tako mu poznajem dušu i ovaj sad osmije na licu dok zjeva. Znaš, vidi Milane, on je neko ko želi mene da satira sad u čošak. Ne znam da li uspjeva u tome, vjerovatno uspjeva čim imam sve te neke lomove i padove. Jer ne mogu da vjerujem da čovjek može toliko nisko da ide, da iznosi takve laži, evo krenuši od tela, to sam danas i zaboravila skroz za taj Duks, pa sve ono ostalo što je nabrojao, iznio, dodao, uveličao i ne znam nija šta je sve uradio. I ovo sad što kaže, ima on još mnogo toga da iznese, on ide kao stepenicu po stepenicu. Samo neka pazi da mu se te stepenice ne obruše na njegovu glavu ofarbanu, znaš. Tako da neću ništa više komentarisati, osim što ću reći da je to laž, niti je otišao od kuće, niti se posvađao sa mnom, niti to zamjerio, samo smo uzeli zajedno i bacili to. Kakav odlazak, kakve lične karte, kakvi telefoni i gluposti. Mi smo za 5 godina imali 2 rasprave u životu i to ne znam nija... Kako ovdje si ti pričala da je odlazio i da si ga vijala? Ja ti kažem, 2 rasprave... Dvije rasprave smo imali u životu, to je sve. Ništa vezano za reality, niti vezano za neke gluposti koje on iznosio, nego onako... Pokačimo se, ne znam, zbog sitnice, zbog gluposti. I ne znam ko je rekao da sam ja juče rekla da je on mene gurno, on mene u životu niti je kad udario, niti me kad uvrijedio, niti bilo šta. Naše svađe su bile, ja sam to uvijek pričala, na nekom, ajde da kažem, ono, normalnom nivou za razliku od ovih rasprava koje se dešavaju ovdje. Ali ne kapiram poentu. I šta sad on želi s ovim da kaže, ko mene uvrijedi, kao zna se kako ja vraćam, to je danas i na radiju isto rekao, ne kapiram poentu. Zašto uveličavati toliko... Pusti ovu... Pa ne mogu čim starem tu nekom i pričati nešto. Ne vidim poentu zašto pričati tako neke stvari kad vrlo dobro znaš da nisu takve, da nije tako i danas sam pričala... Dobro, ali jednu stvari si sama danas izlanula. On je rekao da tvoja majka ima sina iz prvog braka i ti ladno ispričaš Đedoviću. Ja nisam čula, ja sam mislila da je on pričao vezano za mog brata iz očevog prvog braka. Onda mi je Đedović danas rekao da on rekao... Ne, jasno ti je rekao, Dalila, ti si rekla moja majka, sina iz prvog braka. Da, rekao si da nemaš, zato sam se ja. Gađala si ga plašom. Rekao si moja majka ima samo mene. Nisam ja, moja majka ima samo mene sa mojim ocem, ja sam to rekla, ja sam njima jedinica. Ali Milane, aj sad ovako da pitam, čemu poenta pričati o mojoj porodici ovdje? Jel moja porodica u realitiju? Tvoja porodica je i tekako u realitiju kao i njegova. Moja porodica u realitiju. Čuo sam te kad si rekla to, teo sam da ti govorimo odmah. Možemo da pričamo 24 sata o tvojoj porodici. Moja porodica u realitiju. Da jer ste i vi uveli u realitiju. Pritom su oni toliko aktivni na polju. A ko? Tvoj otac gostuje u svim mogućim emisijama koje postoje. Tvoja majka je jako aktivna medijski. Tako da imamo pravo, mislim, nemamo pravo da iznosimo ništa jer mene to ne zanima. Što vi ispričate, vi ste uveli vaše porodice ovde, vi nosite breme toga. Kako nije uneo Mateja? Ja sam uvela sebe ovde, a ne svoje porodice, ali dobro. Ali u međusobnim raspravama ste vi raspravljali o porodicama. Mićo! Porodica je bila tema rasprava. Ja nikad ne bih pisao šta je napolju, ali... Dalila nije brava, oni su jako medijski. Evo će problem koji nije... Slušajte iz problem, kada je Dejan iznosio to sve... Ja sam mnoge čula stvari koje se iznose o meni napolju, a da ovdje nisu mi ni rečene ni prezentovane.
Od juče sam čula od jedne osobe šta se dešava, a meni su se prečutale te neke stvari, ali okej, nosit ću se i sa tim. A kad bude i to vrijeme došlo, i to ću da kažem. Dobro, i ta osoba koja ti je rekla, veruj mi, em je kažnjena, em je iznala laž. Evo ja ti kažem sad. Kada je Dejan Dragović počeo da iznosi ovaj bračne probleme i porodične probleme Daline i njega, Dalina nije odgovarao argumentima. Nego je prozivala njega i njegu porod. Znači, nema branja, nije bilo, nego tvoja mama to, tvoje ovo, znači nije bilo, ne, moj tata nije takav, brat nije takav, nisam ja takva, ne. Ona je udarala koncu, znači, zato je sam rekao, ovo je pričao istinu tu, to je tako meni rečeno, istina je tu surova. E sada, normalno sada, kad se upada, nam se sada rečeno da sada čupa neke pit, međutim, ne, ošlo je to daleko sada, umjesto sada da se sluše s tim stvarima, sad je ta floskula stara. Mićo, naravno da bi bilo lepše i prirodnije da njih dvoje raspravljaju o braku, šta je bilo, ne, oni se dotiču, čija majka se je u žbunju, čija majka je na heroinu, i takve stvari ovdje pričate. Ono što je govorila kad sam ja napravio Irmu da se tako ne priča o majici njene drugarice, koje je potvrdio Dejan. Pa što stvari koje ovdje stoje? Znači, e sada, evo sad Irma klima glavo da je tako, znači Irma je ta rekla ovdje treći dan to. To su stvari, i da li umjesto da to demonstrira, sam bolan. Znači, ovako, ovdje se kažu najstrašnije stvari. Onda kad se izmiri odnosno da se povlači sve. Tiše ljudi! Dalina je greška, što Dalila argumentima ne demonstrira što kada ne reći, nego napada njegov porodicu i tamo pričaš. Ja sve to, u sve što oni kažu, kad on to govore, pa ja vjerujem u to sve što oni kažu. Nije to rekao Mateja... Jesi ti normalna, njegova porodica je mene cijeli život napadala. Ali ja kažem cijeli da to... život. Njegov brat se i dan danas bavi mojim životom. Danina, njegov brat je svakom učesniku koji ulazi ovdje pričao o meni. Sebe stimak ćeš napad njegov brata. Jesu moja braća ili moja sestra, moje sestre pričali nešto o njemu? To stoji pa stoji, a nećeš demantovati što se oliko za tebe. Alo, taj čovjek, vidi ovako da ti ja nešto kažem. Ta porodica njegova nije živjela sa mnom. Mi kod te porodice, odnosno ja nisam bila dobro došla. On je živio u mojoj kući. On istog tog strica kojeg je spominjao, za kojeg je rekao da sam ga ja otjerala u zatvor, je dobio biciklo na poklon. Dobili smo, kako se zove ono, za ogradu. Alo, slušaj, šta ti priča? Od tog istog strica za kojeg on priča. A nisi strica, bravo, što si rekla da je njegov brat radio to i to. Brani strica, drugi način, što je da kada... Ma nemam ja potrebu nikog da branim. Ti brani Bog, brane se oni sami, ako trebaju da se brane. Ako ona nema odbrana, ova priča s argumentima, sam ti imaš odbrana, ti kaj, nije odbrana što gleda da je radio nešto, ako je tvoj si sadaš drugo. Znači ne, kažeš, moj Andrza nije to uradio, to ne, nego da je rekao to i to. Pa šta je to? Napad ja tebe ti ime, znači, samo se ofirate ovdje. Dobro, ne opiram ja ništa. Drugi iznose laže o meni, ja ne opiram ništa. Laž, demantuješ istinu. Kaj slušaj ti, majmuče, da to i to, nego tvoj brat radi to i to, mama to i to, ovaj to i to. To što odme radi, ja sam joj... Pričajte kako me je bilo u braku, zašto su se rastali? Nije rešavanje problema. Pa kako nam je bilo, evo, jeste pitali njega? On je imao tri različite verzije priča kako mu je bilo u braku. I ti si. Ne, ja nisam. Ja sam imala jednu verziju, a to je da je brak bio lijep, da je bilo lijepo, sve kako je bilo to što se meni ovdje izdešavalo, to sam uvijek govorila, mi se desilo. Ali ja nemam što da pričam i da sad pravim tu. Jesam ja mogla njemu da napakujem priče da je o mene tukao, maltretirao, udarao, ne znam je. Ali opravo je on tebi priča. Mogla sam. A Danila ide u koncu. Sačekaj, Mićo! Sačekaj! A Radu, što nije prati, istega pravi, to je poruka. Dobro, ti njega brani, mene ne znam da nije da brani. Pusti me da završim! A žene, ne. Šta? Pusti me da završim. Samo ti sebe kanal, boli me kurac. Aj, ja sam u kanalu, pa sam u kanalu, evo. Alo, ne treba mi niko od vas, sklonite se od mene, svi ostavite me na miru. To je poruka kako se ja to ponašam? Kako se ja to ponašam? Braš argumentima. Kojim kaži, argumentima? Nisa prostutka, moj tata poslušao. Ja danas pričala u radiju, jel ovaj čovjek lud? Šta si mišla, šta? Ja sam izmišla... Rekla si na sud zbog tega. Da, neke stvari da. Da, neke stvari normalno. Ne, najbolje da ću mu pustim da priča o meni da sam prostitutka. Meni kam niko prozadja mišku. Samo još što nije rekao da sam od kuće išla radila, bavila se prostitucijom, pa mu donosila pare. Samo još to nije rekao. Šta što nije rekao? Nebitno. On kaže ima još. Pa ima još, pa evo neki... On je rekao 10% da je rekao. Ja, Bože dragi. Evo neki iznese sve što ima, ja nemam problem. Ili imaš ti još? Ja nemam ništa. Za njega da ispričam. Ja nemam ništa za njega da ispričam. Ja stojim pri svom stavu koji sam rekla i to je to. Kad on meni udara najniže, kao što mi je udarao, zna on kuda, zašto i kako, ja sam se samo branila isto udarajući njemu na porodicu i to je to. Ti meni da spominješ mog oca, ti meni da kažeš da su moje pare prokleto zarađene ovdje, da bi kažem ponovo, ja znam njegovu logiku,
On sad sve vrijeme se u sebi smješka, smije se, ima taj blagi osmijeh, vidiš. To je njegovo to zadovoljstvo kad napravi i proizvede u meni ovo, znaš. E tako je bilo kući. Kad se posađa sa mnom i kad ja dođem u ovo stanje, onda meni priđe i bek, šta ti je, pa nemoj tako, pa ovo, pa ono, znaš. To su te njegove manipulacije. Hoću samo da kažem da ja, da sam željela da upropastim njega ili bilo šta drugo, posle kompletne situacije, ja sam mogla uvijek da ustanem da kažem da on je mene tukao, da on je ovo radio, on je... Ne, nemam ništa od toga da kažem i ne bavim se lažima. On se bavi lažima, ne znam iz kojeg razloga je njemu poenta da o meni ljudi stiču takvo mišljenje, a on zna da Mićo, nije tako. Zola, ljudi, možda nema, prekinete? Nema, Mićo je nevjerovatan. Mića najbolje zna, ja razumijem da Mića njega brani, da ga sad diže tu iznad cijele situacije. Ja sam sad rekao da šišti oboje i što to radite. Ne, nisi to rekao. Dalila, ne, nisi to rekao. Dalila, ti si povukla cijelu ponajna. Ja povukla priču. Da, ti si povukla priču zato što čovjeka prevarila. On imao pravo, tad je začutao. Ma ja nisam nikog prevarila, jebite se više sa tom pričom. Ja prevarila nikog, nisam. Ja kad sam došla do stadijuma da ne mogu da se odbranim od odnosa koji se dešava, ustala sam jasno i glasno rekla i posle toga stupila sam Filipom. Njega sam pitao jučer kada je bilo ovaj, podesadnik, zemlja šta ste radili u tom braku 5 godina? Pitao što radio? Pa pitao je čuto. Pa nije odgovorio. Rekao je da ne zna. To govori nije. Rekao je da ne zna, da je bio pogubljen, fini bogati. Ušao ruku pod ruku sa mnom, on je pogubljen. A ti sada kažeš da nije bilo nikakvih problema. Što je pravio dijete ovoj lošoj osobi, ovoj prostitutki, ne znam ja više kako me nazvao. Tišina za drugari. E to da, a ne da kaže da je David to i to, bravo, pitaš ga. Zašto si sa mnom dijete pravio? Tako se braniš. Ali isto i kao jedno što možemo pitati, možemo pitamo i drugo. Šta će njoj Nesposobnjaković kilo i smo? Isto. Čija majka vraća. Isto radi. Ali je razlika što je Nadja ga ostavila i kaže da je bio Nesposobnjaković i to, a što je on tako lošu ženu trpeo 5 godina i sada kada je ostavljen priča takve stvari. Dalila nije mogla da bira svoju biološku porodicu, svog oca i majku, pa je osuđena na njih i oni na nju. Da li su dobri ili su loši? A Dejan je samovoljno 5 godina provodio sa tom porodicom. Ali oboje su i jedno i drugo. Tako da je on gori. Ona ne, nije mogla da bira. Kako je to tako? Ali ne mene je to delo na takve ili nije. Ovdje suština kakva je Dalila, a ne kakav je brak. Jer on se napadaju. Mića je osnovala kompletne situacije koja se dešavala ovdje. Naravno da može svako da tumači kako želi da tumači. Ovdje niko brak ne spominje. Ma on najbolje zna što je istina. Branite sebe. Ako branite sebe, tako se ne brani. Nek se kaže, ja nisam prostitutka, će da nego kao Davide Vakal, mama Vakal. To su vaše greške. Ali ne može car bolje znati Dalilu, ne može on da koristi argumente koje car izgovori za Dalilu. A i danas kad sam ga ja u radiju pitao, isto je... Pusti tu priču koju ti pričaš, da je on iskoristio moje riječi, nije on iskoristio moje riječi, nije on rekao, e, Filip je rekao da si ti prostitutka, pa je to zato, tako. Ja kad sam slušao te priče, kad sam čuo da u svađi sam ih govorio, on je rekao na drugačiji način, da, kako si zarađivala nova, znaš ti kako si ga zarađivala. Nije on rekao, Filip ti je rekao da si prostitutka, pa si prostitutka. Da bi se koristio neko mojim riječima. Da su ovdje koristili mojim riječima i onim što sam ja govorio, ne bi gospođa bila u situaciji sad u kojoj jeste. Nema potrebe ti da... Razumiješ. Ajde čujemo još nekoga. Pustite vi moju situaciju u kojoj sam ja. Jebe. Sve će izaći na vidjelo koji tebe jebe isto. Tako da, vidi Milane, meni može biti teško sad zbog svega ovog što se dešava, ali vidjet ćemo kako ćemo izaći odavde i šta će ko poslije da povlači i šta će ko poslije da transparentno prikazuje. Tako da, o meni nikad nije kružila priča da sam prostitutka, niti da sam se bavila prostitucijom, niti išta od toga. Tako da, ovo što je on iznio je i rekao koliko se ja sjećam, pošto ja pola rasprave nisam ni čula jer sam bila takva kakva jesam, on je rekao da na osnovu ovog što ja prikazujem ovdje može da kaže da sam ja prostitutka i da se ja ovdje bavim prostitucijom. I rekao je da kurvanju ne možeš to ocu pokloniti, šta je već. Pa eto. Okej, okay. Miljana, izvoli. Miljana.